Ljudi moji, ako želite da kupim novog brawlera, brzo lajkite video, znači što više lajkova, to je veća šansa da kad si kupi novog brawlera, kaj je sad? Evo! Pozdravi tri moji, dobrodošli u još jedan video na mom kanalu. Ovog puta igramo Brawl Stars, uglavnom znate sve, došli novi brawler, tako da ćemo otvarati kutije pa da probamo dobiti novog brawlera. Ako ne uspijemo, nema veze, brzo zaštitite like ako želite još Brawl Starsa i naravno, ko se slučajno nije subscribe, nek se subscribe da uđe u najveću ekipu Šnitra. A sad, idemo u video. Evo da su Brawl Stars, znači danas nam je stigao novi brawler, kao što možete vidjeti u shopu se nalazi. Otvorit ćemo ovaj mega box, otvorit ćemo par kutija ukoliko ga ne dobijem, pošto ste lajkali video. Ako niste vi koji gledate sad, odmah lajkajte video kad se sad kupuje novog brawlera. Zašto ću ga kupiš, Šnitri moji? Zato što želim vama pružiti taj kontent, želim da gledate, a i lajkali ste video, a ja sam čovjek od riječi, tako da ću ispuniti sve. Uglavnom, idemo otvoriti, to ću ja ću kupiti sad mega box, pa ćemo otvoriti taj mega box i onda ćemo otvoriti ove obične. Nice, 350, znači držite mi Šnitri i moji fige da dobijemo novog brawlera, znači odmah iz mega boxa, znači ima da grbi, gorih krava, gorih štala. Ne laži, ne laži, molim te da je novi brawler, molim te. Gadget za Penny. Sad si se razočarao. Uglavnom Šnitri moji, prebacimo se dalje na PC. Otvorit ćemo Šnitri moji ovih 8 običnih kutija i ostale nećemo više otvarati zato što želim da sačuvamo sve te power upove koje bi trebali dobiti za novog brawlera. Tako da ćemo otvoriti ovih 8. Možda se desi nekom srećom da dobijemo tog novog brawlera. Ali vidit ćemo, dobro, 42, 6, dobro, još imamo 5. Ajoj, volite novog brawlera, nemoj da moram potrošiti novce. Znači, volite novi brawler. Novi brawler, molim te. Okej, ne šuto, ali nije brawler, nego je gemovi. Dobre, nema veze. Jao. Molite, budi iz ove kutije. Ajoj. Idemo kupit gemove, Šnitri moji. Okej, Šnitri moji, kad se kupio gemove, sada ćemo kupiti ovog brawlera. Ne mogu ja, znači, invajtite me konstantno, znači ja ne mogu vjerovat, znači, nemojte to raditi, jako je teško, stalno moram deklinat. Uglavnom, Šnitri moji, znači, lajkajte video, zato što kad se želi vama pružat novi kontent, želi da gledate kako igram se novim brawlerom i danas ću live streamat, pušat ćemo ga na 500 trofeja, znači, nije šala, vrijeme je da... Čekaj, nisi još lajkao? Pa de lajkaj video, čekaj, ja ću kupit čim lajkaš. Ja te čekam. Okej, sad kad si lajkao je vrijeme da kupimo novog brawlera. Ništa, ovdje je 350 gemova. Evo ga Šnitri moji! Sprout is here, 6 mitik od 6. Znači nema šale sa njime. Idemo otvorit brzo ove kutije. Nike, gadget za bo! Ovo je brutalno, zato što Šnitri moji, ovaj skin nam dolazi u shop. Ja sam rekao da ću 100% kupiti ovaj skin, zato što je ovaj skin nešto najjače. Košta on 350 gemova kad se će ga kupiti, zato što je prejak skin, obožavam taj skin. Krećemo dalje, još sam dobio gadget za njega, idemo sa powerima. Pa bar da ga uspijemo dignuti na neki 7. power level, bilo bi cool. Ali, eto, vidit ćemo koliko ćemo dobijati. Koliko ćemo sreće actually mi imat. Jer šanse da ga dignemo na max nemamo. Osim ako ćemo imati dovoljno sreće da dobijamo dovoljno powera, pa da ga možemo dignuti odmah. Ja golde imam, goldi nisu problem. Golda se ima, to nije para, razumijete me, golda, ne. Znači idemo, ajmo. Dobro. Ajde legenda moja, znači moramo dobit. I bilo bi fora da dobijemo neki star power, pošto ih sve imam na max, tako da bilo bi fora da dobijemo. A sad ćemo vidjeti. Ali baš ne slabo daje nešto, šta je ovo? Znači ja ne vjerujem. Ho, dobro. Dobro. Okej. Ju, vid. Au, pa ja neću ništa dobit na kraju. Au. Nadam se da će me mega boksevi iznenadit. Odmah ćemo ga upgradati sa svim. Ma šta se vrtili? To! Okej. Dvojni skimu! Upo, ovo je dobro! I to nek mi samo da, treći dan za boa.
Dobro. Okidoki, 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 okidoki. To! Nila, gadget za Jacky, a upravo taj isti gadget se nalazi u shopu. Ja sam ga štitri moji skoro kupio. Ja sam rekao moram taj gadget imat zato što je to prejako. Realno na njoj. Tak da, idemo dalje. Okej. Dobro, 10 smo dobili. 6, imamo već 208. O, 3 gema. Nice, to mi se sviđa. Jao, dobro, token doubler i njih imamo brda. Treba će nam svakako sad za kutije da ga možemo maksat. Još 3 gema, to je to. Joj, što ne bi mogo dobiti po 20, ako onako da dobijem? Pa ja bi bio najjači. Još 3 gema, čovječe. Šta je ovo, šnitri moje? Znači, samo gemovi dolaze. Gemovi, gemovi, gemovi. O, još gemova. Au. 5 komada. Nema. Se zježat, legenda moja. Dobro. Idemo dalje. Još 17 kutija imamo ovi. 25! Ovo je dobro, ovo je dobro, ovo je realno dobro. Ovako da mi daje konstanto, ja bi bio najsretniji. Ali šta ćete kad neće? Neće, neće. Igrica raspala, znači, raspala se, raspala odmah. Znači, kaj je sad odmah? Znači, joj spravo, joj jeva, čekaš titri moj. Znači, danas su live-u, znači, rokamo zajedno. Znači, ne, ili ću igrat sa Tinexom, nemam pojma. Uglavnom, vidit ćete šta će se desit. Znači, pušat ćemo ga na 500. Nema, zezancije. Opa. Dobro. Cool. Vidi, vidi, vidi. Tu! Gadget! Za Bibi! Nice. Nice, Bibi dobila gadget. Nice. Hajde još koji gadget. Može i star power. Ja bi više star power nek gadget. Zato što... Tu! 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 Senti star power, sad ih imam sve. Hajde još koji star power. Haj, haj, haj. Što da ne, 15 smo bili i oni dobili 5. Ne sviđa mi se to kad dobimo tak malo. Ali dobro, šta je tu je, šnitri moji, krećemo sa big boxevima. Ako niste lajkali, lajkajte brzo, to mi puno sreće donose, znate, pa znate. Znači, 56 ubjegao. Au, ovi big boxevi. Au, morat će kad se kupiti onaj... 31, dobro. Dobro. 45. 3 gema, nice. Dobro. Okej. Okej. Dobro je. Ki cool. Znači, sada ćemo ići njega maksat. Evo ga, Sprout je tu. Znači, baš me zanima koliko ćemo trebati. Ako treba, kasnije će kupiti mega bokseve da ga namaksamo. Znači, da bismo ga dignuli. Selectaj ga. Znači, tech shop, kupit ćemo ovaj megabox. Znači, daj mi, znači, brda, moraš mi dati jedno 70. Znači, šalim se, 146. Dobro. Okej. Znači, dobili smo 146, nitri moj. Što znači, da će nam trebati... Koliko nam treba? Znači, ako kupimo 4 megaboxa... Nitri moj, ja sam kupio još 360 gemova, znači ovaj video mora imati 20.000 lajkova. Obećite mi da ćete ovo proširati svima, da vide koliko je KC i šniteri najjače. A mislim, realno, radimo kontent na najjače, realno, znači... Okej, da se smirimo. KC, smiri se polako. Vrijeme je da kupiš sada megabokseve. Znači, kupit ćemo megaboks, zato što moramo dignut maksa na... Točnije je spravote na maks. Okej, osje gemova, dobro. Nešto nam se vraća, dobro. Idemo dalje. Okej, nećemo dobit! Nećemo dobit! Ne, reci, da je star power, ne gadget. Star power hoću! Tu! Zatika! Tu! Tu! Tu nam je trebalo! Ajmo još. Dobro. 200! Tu je to! GG, prošli smo igricu. GG, 400 token doublera. GG, prošli smo igricu. Sad smo dobili toliko token doublera jer nismo mogli dobiti. Šta? Molim. Fali mi jedan. To je dva. Nisam vidio. Morat ćemo kupiti, onda ćemo kupiti ovaj big box, on nam je jeftiniji. Tako da imamo što više gemova da možemo kupiti boja kasnije. Hajde, molim te. Dobro, sad smo dobili više golda, realno. Šti tri moji KC svakog novog brolera na maks. Samo za vaš titri moj. Imamo Sprouta na maks power levelu.
Dobro, fali mu star power još, ali da, znate sami šta sam mislio reći. Danas u 4 sata popodne live stream kod Kacija, rekao sam bio u pola 5, ali neka bude u 4. Znači danas live stream, pušamo Sprouta na 500 trofeja, nadam se da ćete biti lajkite ovaj video, no 20.000 lajkova jer Kacija je puno novaca sad potrošio, tako da, pa da mu se bar vrati nešto malo. Ja se nadam da ste uživali i mi se vidimo i čujemo u sljedećem video. A do tada znate i sami kad se vas sve voli. Veliki, veliki pozdrav.